Ćao ljudi! Ćao! Dobrodošli u novi video. Danas, kao što vidite, imam specijalnu gošću, Milicu Perić Kowalsku. Ako ima slučajno neko da ne zna ko je ona, ostavit ću vam link negde tu, na primer, da, tu negde, da možete da ispratite šta to ona radi. A tema današnjeg videa će biti kako se to fanovi ponašaju prema svojim omiljenim youtuberima na raznim događajima. Kao što znate, Kowalska je u organizaciji Balkan Tube Festa i svih drugih događaja koji se organizuju u saradnji sa tom organizacijom. Tako da ona ima nekako informacije iz prve ruke, pošto je između ostalog i ona youtuber, a ja sam neko ko se tu nađe da pomogne ako nešto treba. I ja ću vam preneti moj utisak kao nekoga ko je prosto, eto, tu gleda, koji je tu negde, tako je, a onda ću vam preneti kako se njeni fanovi ili obožavaoci ili kako god ponašaju prema njoj i šta je to što mi zapravo mislimo da biste vi mogli bolje da radite. Jel sad to imalo smisla što sam rekla? Ne mislim možda bolje, ali eto čisto da vidite i vi kako iz našeg ugla to izgleda, pa možda da vi razmislite kako to izgleda iz vašeg ugla i da se nađemo tu negde u sredini. Znači ovo nije kritika ili hejt ili bilo šta, pošto je većina te publike zapravo to su deca. I deci je nekako najbitnije da se oni slikaju i ne razmišljaju o drugim stvarima. Mi ćemo vam prosto dati neke, pa nisu to čak ni saveti, neke inpute prosto u vezi toga što vi radite. Kako priči youtuberima, tako je. Kako ćemo nazovemo ovaj video? Kako smo ovo youtuberi, na kraju sada smo ovo. YouTube će me cijele skoro. Da, ništa je, počet ću ja onda. Dobro, ajde počnite iz svog nekog ugla pa ćemo već spontano dolaziti do raznih situacija i eto, uz kaficu. Uz kaficu, da, ja sam uzela, napravila sam još jednu kafu koja je Milina Šolja, on će mene dubijima da mislim da ona koristi roze. Ja mislim da je roza, ali nisam ali nema, neće Mira da vidi. Bolje za Miru. Ništa ovako, evo ja mogu da vam prenesem utiske sa Gamescona koji je bio prošle nedelje. Da, ovo je tipa neki decembar kad mi ovo snimamo. Ono što sam ja mogla da primetim je da je gomila dece došla, slikala se i to je to. U jednom momentu je bio panel, ono Q&A, gdje su sedeli njih 4-5, da mi se seti, mislim da je bila Psihoprinceza, da je bio Ćofi, Lazić, Cone, ta neka ekipa, sad da vas ne lažem, Ruža, da, mislim da je to otprilike bila ekipa. I bukvalno u tom momentu, pošto nije bilo toliko klinaca jer verovatno nisu čuli da će biti Q&A, svako je mogao da priđe, da se slika i da porazgovara sa svojim omiljenim youtuberom. Dakle, prosto situacija je bila takva, nije bilo 1000 ljudi koji su prišli samo da se slikaju i da sve mora da ide brzo. Svako je imao bar minut da nešto kaže i nešto uradi. Deca su bukvalno stajala i čekala da njih nekako zabave. Sad ja razumem taj deo, jer opet oni kad uđu na nečiji YouTube kanal i kad pogledaju video, oni očekuju zabavu, ali to su ljudi kojima vi šaljete poruke konstantno, kad će novi klip, lajkuj mi sliku, zaprati me ili šta god da šaljete, i oni su na pola metra od vas. Mnogo je ako je bilo pola metra, baš je mnogo, zato što to je tako bio jedan skučeni kutak gdje je svako mogao da ima svoj minut. Niko ništa nije pitao, osim eventualno kad će novi klip. I to je ono što meni nije jasno. Vi gledate nekoga, ugledate se na nekoga, taj neko vam je zanimljiv, želite da se družite sa tim nekim, želite da budete kao taj neko i onda kad imate priliku da se upoznate sa tom osobom i da vas ta osoba eventualno zapamti, vi je ne iskoristite. I to je onaj moment koji meni nije jasan. Zašto? Zašto pisati komentare na videima i poruke, a ne komunicirati uživo? Mislim da se, evo sad da se nadovežem na cijelu priču, mislim da se donekle kod mlađih generacija izgubila ta offline priča, nekako je sve previše online, nekako su svi navikli da kao lako je to, ja ću njemu napisati poruku, ko zna, otkud on zna ko sam ja, razumeš, ali kada dođeš uživo, to je ipak nekako drugačije. Nekako, mislim da su dosta kod klinaca izgubila taj osjećaj za
ne mogu kažem socijalnost, nego za druženje, za bilo šta. Mislim da su nekako svi od malih nogu, telefone i tablete, igraju se i kada treba da odu na neki rođendan ili da se druže ili tako nešto, oni dalje uzmu neki telefon ili tablet i igraju se na tabletu ili na računaru. Mislim da, eto kažem, opet, kroz neko odrastanje uz ove moderne tehnologije nekako se gubi ta offline priča. Recimo, mi smo prvi Balkan Q Fest i generalno Balkan Q Fest je organizovan sa idejom offline druženja, da je to jedino mesto gdje može toliko youtubera da se okupi i da se svi offline druže. Ja recimo prva konkretno nemam možda jednu ili dve fotografije sa prvog Balkan Q Festa, zato što mi je upravo to to mi je bio cilj da se ja upoznam sa svim tim ljudima koje sam ja gledala online, čak i ja. Znači to su sve moje kolege koje su iz ko zna kojih dijelova Balkana, koje ja prvi put vidim tada tu i jednostavno to mi je bila idealna prilika da i njih pre svega upoznam. Ujedno, često smo blejali po sobama i tako dalje, ti si bila i na nekoliko Balkan Q Festova pa si mogla da potvrdiš. Jeste, ja sam bila prošle godine i ove, da. Da, gde blejemo po sobama i sve, razmenjujemo i neke priče iz privatnih života, ali ujedno i pričamo, super ti je taj video bio, kako si ti to snimio, ili da li imaš možda neke planove za ovo, da li si video da je ovo novo izašlo na YouTube-u, da li planiraš da igraš ovu igricu, ovo je baš super i tako dalje. I onda ja nekako, ajde da kažem, kada već tako očekuješ tako neki razgovor od YouTubera, nekako očekuješ da će tako neko, i kada izađeš negdje u smislu na neki festival ili šta god, očekuješ da ćeš dobiti takvo pitanje i od klinaca. Ja sam se iskreno, to je bilo prošle godine u Beogradu kada je bio u Sava centru, jako sam se oduševila jednim klincem, znači iskreno mislim da sam ga čak i zapratila na Instagramu tada ili tako nešto. On je toliko pažljivo slušao, on je bio samo na panelima, njega nije zanimala glavna sala, nije ga zanimalo fotografisanje, nije se fotkao ni sa kim od nas. On je možda imao 9 godina, maksimalno 10. On je sedeo u prvom redu na svakom panelu, slušao je šta svako priča, svaki panel na Balkan Q Festu ima određenu temu, određene youtubere koji učestvuju, neki učestvuju više panela, neki u manje i tako dalje. On je slušao pažljivo i on je postavljao pitanja iz neke svoje perspektive. On ide u školu, on voli da snima, voli da peva i tako dalje i postavljao je prosto pitanja jako smišljena i to mi je bio, znači, bukvalno jedna od najboljih interakcija na nekom festivalu sa publikom kada je reč o panelima. Moram ja da priznam, eto opet iz mog iskustva sad pričam previše, ali jako malo ljudi zapravo kada dođe na panel želi da čuje šta ti pričaš. Dosta njih dođe, to mi je onako u jednu ruku jako lepo, zato što vi dođete da vidite vaše idole, kao oh my god, vidi ona sedi na 2 metra ispred mene i priča nešto. A opet s druge strane, došao si opet da vidiš tog istog idola, a nisi spremio neko pitanje za njega, nemaš čak ni pitanje, ako on nešto priča s tobom, ako sada evo nas dve pričamo, očekujem da mi on odgovori nešto kada kažem, ili da prati ono što ja pričam, da jednostavno da neko svoje mišljenje o tome. Ne očekuje se da vi svaki put postavite pitanje, ali očekuje se da se čuje vaše mišljenje. Kada vi kažete, to mi se isto desilo na panelu, tada sam ja vodila panel, a ne znam ko je bio uopšte. Ja sam ovako došla do osobe da postavi pitanje i on je rekao, kad ćemo moći da se slikamo sa vama? I ja ovako, znači imaš 45 minuta, mislim da je bila radionica o YouTube-u ili tako nešto, znači 45 minuta da čuješ kako mi snimamo, kako montiramo, kako postavljamo rasvetu, kako možeš da pitaš kako si snimio onaj video, meni je da naučiš nešto, to je poenta. Znači, mi smo spremili prezentacije, sve. Njemu je bilo bitno samo da se fotografiše, a postojalo je određeno vreme kada ćemo se fotografisati. To svi znaju. Znači, prosto kada YouTuber završi panel, on ode napolje na fotografisanje, na određeno mjesto za fotografisanje. I ono, tako da mi je bilo onako malo, ne znam, nekako, posle nekog vremena, evo ja kao YouTuber, osjećam kao da nekoga ne zanima ono i ne prati zapravo ono što... Ti si meso Kolaska, ti si meso jedno, ja ću da ti kažem. Imam osjećaj kao da ljude, gledaoce, sve manje i manje zanima ono sadržaj jeste. I zbog toga mislim da je to razlog zašto je sadržaj, odnosno ne sadržaj popularan kod nas.
Zato što ljudi se manje drži pažnje. Ja gledam na ovaj način, evo, i prva osoba koju sam ja ispratila na YouTube-u i gde sam se ja zapravo susrela sa pojmom influencer i bloger je bila Ana Tukec. I ja sam pogledala neki njen video na YouTube, ona se meni dopala, zapratila sam i tamo stranicu na Fejsu i na Instagramu. I nakon toga sam joj poslala poruku na Fejsu, pošto je bilo pre par godina, taj je Fejs i dalje bio popularniji od Instagrama, na koju mi ona odgovorila, ali ja računam da je jedini razlog zašto je ona baš meni odgovorila je bio zato što je moja poruka bila smislena. Nije bila kad će novi klip ili ne znam, neka glupost, prosto ja sam iskomentarisala neki njen video i imala neko pitanje i ona je žena meni kulturno i fino odgovorila i to je to. Ako već pratite nekoga, pretpostavljam da većina vas u tom slučaju želi da bude kao taj neko. Dakle, ako pratite Kovalsku, vi želite da budete više kao Kovalska. Želite da i vi snimate klipove za YouTube, želite da radite to što ona radi, ona vam se sviđa iz nekog razloga. I pretpostavljam da želite da se družite sa njom. Ali to ne možete da postignete ako ona vas ne zapamti. Dakle, kad je neki festival u pitanju ili neki event, šta god da je, neko mesto gde oni mogu da tebi priđu ili bilo kom drugom youtuberu, valjda je logično da imaš neki originalni pristup gde će ta osoba tebe da zapamti. Jer ako te zapamti, može te zaprati na Instagramu, može da ti odgovori na poruku, može da uđe u neku konverzaciju koja ima smisla sa tobom, jer kad ovako uzmete telefon i otvorite sad te vaše DM poruke i vidite 1000 nekih komentara, pitanja, konstatacija koje nemaju veze sa životom, i onda vam uleti čak i neka pametna stvar, vi niste sigurni da li treba da odgovorite i da li će ta osoba da nastavi da smara nakon toga ili će konverzacija ići u nekom normalnom smeru. Prosto, treba da imate malo drugačiji pristup, super je da se slikate. Znači to je ekstra i možete i da se slikate i sve, i da pokažete svojim drugarima i da ste gladni u školi. Mi želimo da se fotografičemo sa vama i stvarno ćemo ispoštovati to. Naravno, ali hajde družite se malo. Znači, ok, vi ćete imati sliku i šta, pokazivat ćete ja sam se sliku i šta sad? Ti dalje nisi video kakva je ta osoba, nisi razmenio uživo par rečenica. Ti osim te slike nemaš ništa. Ja prosto imam priliku da budem sa toliko youtubera u istoj prostoriji, osim ako nam nije rečeno, ljudi, treba da napravimo fotke sa ovog događaja, ja ću rijetko da uhvatim nekoga i da kao, aj se slikamo. Jer nema poentu, ja mogu da se javim toj osobi i mi ćemo da komuniciramo zašto ja moram da imam sliku i zašto moraju svi da vide da se ja znam sa tom osobom. Valjda je bitno ono što se stvarno desilo, a ne ono što je neka zamaskirana slika, da tako kažem. Da, mislim da je to opet sada, to je sindrom neki, to je prosto, ajde kažem, to je nekako u ljudima, da ti jednostavno imaš potrebu da budeš viđen, da budeš nešto, da se istakneš, da prosto, da budeš deo neke mase. Ako je sad neko popularan, ti ćeš ići za njim. Zašto ne ide neko da se fotografiše, ne znam, koja je prestala da snima, ne znam, Krkan, recimo on je meni bio idol na početku, iako ja nemam sadržaj kao on, znači potpuno drugačije nešto snimamo, ali meni on bio idol na početku zato što njegov način mi se jako dopadao, ali ja uopšte nisam kao on i njegov sadržaj je totalno ovako, znači moj sadržaj ide ovako, njegov ide ovako i ne preklapaju se uopšte, ali ja nikada nisam imala potrebu sad kao idem da se slikam i to je to. Ja kada sam imala priliku da ga upoznam, ja sam bila veći youtuber od njega, mislim poznatiji, ako tako mogu da kažem, iako ne volim da se izražavam tako. Ja sam i dalje bila presrećna zato što sam imala priliku da sednem s njim, sa njegovom tadašnjom devojkom i da pričamo i da se družimo. Mi smo se družili možda pola dana i ja znam da možda dosta dece nema tu priliku da sad kao upoznaju svih youtubera i da se druže toliko dugo, mada nije ni da nemaju, zato što ima dosta nagradnih igara u poslednje vreme gde stvarno možeš da osvojiš i da sad skoro se radilo nešto gdje je potrebno bilo da budeš nešto mega kreativan i da dođeš, baš ovdje u BTS se radilo, tako da... Ne, evo sad ima za ovo što Nescafe organizuje za basketbol. Eto, još jedna prilika kako možete da budete u prostoriji puno youtubera. Da budete kreativni i da pokažete sebe, ne samo da dođete i kažete ja sam tvoj najveći fan. I onda ja pitam, izvini, koji je moj prvi video, koji sam prvi Sims video radila? Ili kada kažem, koji je moj prvi video na kanalu, ili bilo šta, kada sam uradila ovo, kada sam uradila ono, i ovako stanu. Ne tražim da neko zna odavde što sve o meni. Ali kao ne možeš da pričaš, najveći fan je onaj ko zna svaku sekundu svakog videa,
sve što je ta osoba ikada rekla, uradila i tako, to je najveći fan. Nisi ti fan zato što, eto, u datom momentu je, ne znam, Kowalska izbacila neki video koji je postao viralan i bio u trendingu, ne znam šta već, i sad je svi prate i sad si ti najveći fan zbog toga. Prosto, ti svi youtuberi, influenceri, zovite ih kako god hoćete, oni su tu da vama nešto pokažu i da vas nešto nauči. Ja ako pratim, ne znam, Jeffree Stara zbog šminkanja, ja tog čoveka, ako budem ikada videla uživo, ok, slikaću se, jer ta prilika se ne propušta, ali to neće biti jedina stvar. Meni bi čak bilo draže da sednem i da porazgovaram sa njim, nego što ću imati tu fotografiju. Jer opet, ta fotografija, ne znam, promenit ću telefon, obrisat će se, hakovat će mi neko Instagram, neću je nikad uramiti ili bilo šta, ali ja ću imati, uvek pamtiti moment gde sam ja razmenila neka iskustva sa njim, nebitno, sad sam njega uzela za primjer, nebitno kogoda je u pitanju. Prosto ako pratite neku blogerku zbog šminkanja, valjda vas zanima kako je ona nešto radila. Ako pratite nju zato što igra Sims, pa pitajte je mu... Pitajte je prosto kako ona to radi da biste i vi mogli to isto da radite. Tako, to su vam bukvalno besplatni savjeti. Iskoristite sve što možete. Da se vratim sada na onu priču malo pre za istaći se kroz poruke i tako dalje. Ja sam njoj malo pre pričala, jedan moj primer sa mojim jedan od najboljih drugova sadašnjim. On je zapravo bio moj fan, moj Ciletov fan. I ne mislim sad ono kao fan, ja ne volim tako da se izražavam, opet moram da kažem, moj pratilac i obožavao je moje i Ciletove klipove. I to je bilo možda 2014. godine i on je svaki video moj komentarisao, ali ne ono prvi, oh my god Kowalska prelepa si, oh my god Kowalska, ovaj video ti je najbolji ili tako nešto, nego ako video traje 10 minuta, on je našao neku stvar koja je njemu bila posebno zanimljiva ili za koju je imao pitanje ili za koju je bilo šta i to je napisao. I sad, takve ljude jednostavno vidiš. Ja svaki komentar na mom kanalu čitam, iako ne odgovaram na svaki, ali svaki pročitam i takve ljude zapaziš. Zapaziš im ime i prezime, nik na Instagramu, zapaziš sve, jer takvi ljudi se ističu. Ne ističe se onaj ko piše prvi, znači možda dobije par lajkova više ako je zapravo prvi, ali to je to. Znači nikada se takvi ne ističu i uglavnom ovaj dečko mi nikada nije slao poruke da me smara ono, Kowalska kad će novi video, Kowalska baš mi se sviđa tvoj posljednji video ili tako nešto. Neko mi je samo, znači pratio je, lajkovao, komentarisao, to je to, nikad mi je slao poruke, nije. Do jednog trenutka kada mi je poslao poruku, ja sam tada snimala neke klipove uglavnom o motivaciji, bila sam jako smorena zbog srednje škole i tako dalje i želela sam jednostavno da prenesem energiju da i vi ne treba da padnete čak koliko god da vas neko, ne znam, smori, ponizi, šta god. I on je meni napisao kao, poslao mi je poruku tada i napisao je da jako volim moje i Ciletove klipove i da je jako srećan zbog toga što sam snimila te klipove, dala sam mu jako veliku motivaciju da se prijavi za X Factor na audiciju. On je išao, od kad mi je napisao tu poruku, išao je sutradan ili preko sutradan, ne znam ni ja, na audiciju. Uglavnom ja sam tu poruku otvorila, poslao mi inače i glasovnu poruku gde je pevao. Ja sam to pročitala, ja sam se tako naježila kako je on dobro pevao, znači ja vama ne mogu da objasnim. Prosto nekako osetite tu energiju i taj talenat i iskrenost u poruci, da ste nekoga zaista motivisali, to je baš bilo onako jako bitno. Uglavnom, taj dečko se prijavio posle za X Factor, prošao je u finale u grupi Nine Control, to je drugi X Factor, bio je u finalu i tako dalje. Uglavnom, sada je nakon toga smo se čuli, normalno družili se, snimali smo klipove, Branimir Stamenić, ukucajte na YouTube ukoliko vas zanima. I dan danas smo jedni najboljih prijatelja i sve je to krenulo od toga, da postaneš jednostavno... Da se istakneš. Istakneš se time što pokažeš ko si ti. Ne pokažeš da ti voliš nekoga i idolizuješ ga. Ja sam jako skromna osoba i ne volim kada me neko diže u zvezde, zato što osjećam se neprijatno. Ja za svoj rođendan kad mi pevaju pesmice čestitaju mi, ja ne znam šta da radim, zato što... Ja mislim da niko ne zna šta da radi. Ja ne znam šta da radim, zato što sam u centru pažnje, ja jako ne volim da sam u centru pažnje, znači to mi je prosto, čak i kad imam nastupe, jedino kad imam nastupe volim da sam u centru pažnje, tad volim da malo, ali jako mi je neprijatno kada me neko idolizuje, prosto ne znam, ne mogu... Ljudima to bude čudno kada kažem kao ok, imaš 250.000 ljudi koji te prate na YouTube-u i tebi je neprijatno.
Pa prosto, ono što ona hoće da kaže ovim je da je nju mnogo više obradovala ta jedna poruka gde je ona zapravo motivisala nekoga da uradi nešto od svih onih poruka da je najlepša, najbolja, ima najbolji video i ne znam šta već. Jednostavno ona treba svojim radom da podstakne nekoga i to je uspela i to većina youtubera pokušava. I to su komentari koji treba da im dajete. Ako su oni zapravo vas dotakli na neki način da vi budete bolji. Mislim da su dobro izradili. Da, mislim da je to ono čime će se taj youtuber ponositi. Iskreno ne znam čime se ponose youtuberi kojima je bitno jedino da imaju preglede, a da ništa konkretno ne urade. Jednostavno, ne znam, ja sam počela YouTube iz najiskrenijih namera da pokažem svoju kreativnost i da pokažem sebe u nekom drugom svetlu, jer sam konačno našla platformu koja uspeva da jednostavno, kojom ja uspevam da se izrazim potpuno, gde sam ja uspela, konačno izborila sam se protiv svoje asocijalnosti i svega. Ustanovili smo da je veliki broj youtubera zapravo bio asocijalan pre nego što je počeo da se bavi YouTube-om. Svi imate neki ono... Svi smo malo, znamo. A prvi što kažeš, svi ste, a ja snimam upravo za neka. Okej. Jako mali broj ljudi je zapravo bio otvoren potpuno i odlučuje da snima. Zato što oni koji su bili otvoreni, nekako ih je bio blam. Mi koji smo bili nekako zatvoreni, tražili smo mrežu gde možemo da okačemo nešto da nismo u totalnom direktnom odnosu sa ljudima. Da. Mislim da je to... Jer mi ovdje pričamo sa kamerom. Da. Tehnički, jer iza nas je svetlo i to je to. Dobro i kršilom, ali nema svetlo. Nećemo vidjeti ovu jelka i to je najbitnije. Najbitnije da je sjaj i sve na YouTube-u. Šalim na stranu, ja sam zbog YouTube-a uspela da je sebe, onako, zavolim sebe onako kako jesam. Evo, sada sam potpuno bez šminke, radila sam malo pre neki video masaža pa sam sva crveninko retar. Ali, recimo, bez obzira na to kako izgledam i šta god, ja sam sebe zavoljela kroz to što dosta ljudi poštuje moj rad. I jednostavno volim da srećem ljude koji će me zaustaviti na ulici i reći gledala sam tvoj video, zaista mi se sviđa način na koji ti, ne znam, razgovaraš, ovo ono. Jednostavno volim da porazgovaram sa ljudima. Isto mi je jako neprijatno kada neko dođe i ovako slika se i ovako stoji i gleda u mene. I ne znam što da kažem, ne znam što da kažem, jako mi je čudna situacija. Tako da jednostavno, eto. Ne, to što se tiče, ne znam, izgleda i svega, prosto najbitnije je ono što umete da pokažete. Naravno, svi volimo da smo i lepi, i sređeni, i divni, i ovakvi i onakvi, to je u redu. Ali nisi ti čovek onoliko koliko si lep, nego, brate, pokaži nešto, bukvalno. Znači, pokaži šta ti znaš, istakni se nekako u bilo čemu što, mislim, ima veze sa mozgom, naravno, gde ti misliš da se to možeš prosto predstaviti na najbolji način. Pa da, jednostavno pokažite svoj talent, pokažite vaše znanje, potrudite se da inspirišete i vi ljude oko sebe time što će vas neko inspirisati. Iskoristite tu energiju, tu inspiraciju i sve, nemojte da budete klon nečiji. Bukvalno svaku priliku kada imate da pričate sa nekim, da li je vaš idol ili šta god, pričajte, pitajte ga kako je prevazišao neke hejt komentare, kako je prevazišao neki period kada nije snimao jer je bio u depresiji, to se dešava velikom broju youtubera, da je prosto ne snimaju zato što se jako smore zbog nekih stvari i tako dalje. To se dešava svakome u normalnom životu, da se smoriš u jednom određenom, nećeš biti 365 dana u godini ovako i ne znam nija šta, prosto danas ćeš, ne znam, dobit ćeš keca pa ćeš se smoriti ili šta god, znači prosto... Nećeš izvući eyeliner kako treba na oba oka, molim lepo. Nećeš se našminkati i bit ćeš takav ceo dan, recimo, imat ćeš bubuljice, ono svugde, prosto mislim da je razgovor nešto što se eto izgubilo zbog online nekih stvari. Iskoro će nam prestati snimanje. Da, to pošto ovo traje već neko vreme. 24 minuta, znači. Ko bude odgleda ovo do kraja? Neka ostavi like. Neka ostavi like, neka ostavi neki smislen komentar na ovu temu. Šta vi mislite o tome? Da li ste vi prilazili nekim ljudima? Sad sam ja preuzela video. Ne, slobodno ti, znači ja nemam problem pričati. pričati. Da li ste vi prilazili ljudima, vašim idolima? Da li ste im postavljali pitanja ili ste ih posmatrali samo sa strane? Kao meso. Ne mora kao meso, ja sam recimo, kada sam bila sada skoro u Banja Luci na radionici jedne plesne instruktorke Mercedes Nijeto, koja je iz Mađarske, ona je jedna od najpoznatijih svetskih plesača i jedna od najkvalitetnijih plesača. Kvalitetnog plesača u orijentalnom plesu ne čine samo mnogobrojna tehnika, nego ga čine i to
način interpretacije i tako neke stvari. I jednostavno, ja sam imala priliku da učim od nje. Ja nisam tražila sliku, niti sam razgovarala s njom, iako sada da imam priliku bih sigurno, ja sam se trudila da sve što mogu upijem od nje. Pa naravno. Da prosto sve ono što ona nudi, ja sam gledala ovako, kao my god, ona je savršena. Iako ona ovako sada fizički da je pogledaš, ona uopšte nije savršena žena, prosto niko nije savršen, ali jednostavno njeno znanje sam i njenu energiju trudila da upijem. Sviđala mi se način na koji ona priča i prosto sam je samo slušala. Tako da eto, ima i tih situacija da nekoga prosto slušaš i da si opčinjen njime i da se trudiš da upiješ sve ono što ta osoba želi da kaže i da. Imamo još jednu bitnu stvar koju smo zaboravili da kažemo, sad se setila kad si o njoj pričala, a to je da kada youtuberi izađu se slikaju sa vama i kad to traje 3 sata ili koliko god da traje, oni u nekom momentu zapravo moraju da se pomere, da pojedu nešto, da popiju nešto, da sednu, malo da se odmore, makar 10 minuta. I to je onaj moment kada se oni izmaknu, a onda masa krene da pokuša tu da ih uhvati. Morate samo da razumete da su i oni ljudi i da se i oni umre i ako vama to ne deluje sad nešto strašno. Da, idu, na primer. I sad kao, šta on samo tu stoji i slika se s nama. To bude iscrpno. I jednostavno, posle nekoliko sati slikanja svakom treba 10-15 minuta, mislim to je malo, ali ajde 10-15 minuta da prosto popije čašu vode ako ništa drugo. I nemojte im uzimati to vreme. Ako se neki youtuber povukao da odmori od napada ljudi na njega, pustite ga, vratit će se opet. Većina je takva i oni su tu zbog vas. I hoće da vas ispuštuju maksimalno, ali nemojte da dođemo od toga da se neko srušio, mislim, na slikanju ili da je toliko vas prišlo i tako ga napalo, to može da izazove zapravo napad panike. Kada čovek jedan stoji u mestu i priđe masa ljudi i svi imaju nešto da kažu, da pitaju, sve kamere i svi telefoni su uprti u tu jednu osobu, izazvat ćete nekom napad panike, neko će se onesvestiti, ali kao bukvalno. Prosto dajte čoveku momena da diše. Da, eto. Ako ste ljudi. Ako ste ljudi. To je to u suštini, nemam više šta bih dodala. Da, pa raspričale smo se. Da, raspričala smo se dosta i mislim da na ovu temu baš ima dosta da se govori. Ali sve u svemu, opet da ponovimo, ovo nije nikakav hejt, niti priručnik kako da se ponašate. Ovo je samo neko zapažanje mene koja gledam to sa strane i nje koja je direktno umešana u sve to. Imam jednu situaciju, sad mi je pala na pamet. Sada sam u petak bila u Kragujevcu, u Kragujevac plazi i eto, jedan dečko je odlučio, kao slikali smo se i sve i on je odlučio i ovako došao i ovako pokazao, da me zapratiš na Instagramu? I ja ovako kao, izvini kao, mislim, pratim ljude koje ja želim da vidim, koji su meni interesantni i koje ja poznajem. Pa kaže, evo sad si me upoznala, drago mi je, ja sam, ne znam, Pavle. Kako bude, da. I ja ovako kao, drago mi je Pavle, ali ovo ovako ne ide. Mislim, lepo je što si ti skupio hrabrost i rekao tako nešto, ali mislim, ti si mi bukvalno napala da te ja zapratim na Instagramu, kao, da, to je... Ne ide tako, prosto istakni se, budi šarmantan, budi simpatičan i ne znam ja šta, danas, sutra će, budi pametan. Mene najviše zapazim, eto, ljude koji su pažljivi, koji su talentovani, koji su pametni. Pa naravno. Prosto ne volim napadne ljude i eto, mislim da većina ljudi tako razmišlja. Pa samo budite smisleni sa onim što hoćete. Prosto imajte neko pametno pitanje, ok da se slikate, ali porazgovarajte malo sa tim ljudima, pogotovo ako imate otvoren Q&A ili neku radionicu, panel, šta god, učestvujte u tome. Učestvujte, zapamtit će vas taj vaš omiljeni youtuber, zato što malo ima ljudi koji zapravo vrši neku interakciju osim slikanja i kače novih pitanja. I vrlo bitna stvar, danas sutra taj youtuber sa kojim ste se slikali, za godinu dana vam ta slika neće značiti možda ništa, jer možda tog youtubera posle nećete ni voleti više, zbog toga što će ispasti ne znam nija kakav, ili možda više neće ni snimati i tako dalje. A ipak, kada ga nešto pitate, kada vam da neko svoje znanje i iskustvo, to znanje i iskustvo možete koristiti kasnije u životu. Upravo to. Eto ništa, nadam se da vam je ovaj video bio koristan i zanimljiv. Slobodno pišite u komentarima kako vi sagledavate sve ovo i šta imate da dodate zapravo na cijelu ovu priču. Kolaska, tebi hvala što si bila na kanali. I to je to, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!